Pa tu se kaški ili znaš. Ima drveća kobe. Znači Žarko, pravimo sada jedan... Kako se kaže, čimbur, jel? Jelo, nije čimbur. Jelo, čimbur, kajgana? Čimbur, jelo, ja. To je tvoje neko specijalno jelo, jel tako? Čimbur. Moramo reći kajgana, jel? Pa možemo. Ali nije to kajgana. Možemo čimbur. Nije kajgana ako je sa slaninom. Možemo svakog da kaže. Čimbur i kajgana i točno. Čite, bravo, samo nije, kažem, nije. Čimbur, znaš šta, čimbur je kad se ono miješa, znaš ono. A ja ne miješa, evo onako ubijem ono fin, znaš. Ma ne važno, nije bitno. Ma ne važno, isti kurac. Premamo jelo. Premamo jelo i to je sve. Ne. Čekaj, gdje sam sad? Jer, dragi prijatelji, sad ćemo da vidimo kako Žarko priprema jelo. Ja, sad. I kako sad on to radi na svoj način. Na svoj način. Tu su namjernice. Gdje? Ne mogu da nađemo kašku drvenu, znaš. Ovdje neko je pobacio. Bacio da ne pure stvari, znaš. Jevi majk, da ne kaži, znaš. Puno stvari pobacio, znaš. Nije smjerno. I to je pobacio. Bacio mi drvene kašku, ali ima drvo. Ima drvo. Nego, ne mine. Papir. Papir. Jedni mutije. Sve pobacaš je. Dijelo, baca kako ideš kašku. Kako ideš kašku kad dijelo baci. Da. Kad dijelo baci kako ideš kašku, imam ti majku, jel tako? Ti uvijek rezervno imaš svega. No imaš svega. Kako ideš pobacati kad ti dijelo. To je gorivo, jel tako? Gorivo, evo, ima gorivo, pa vi stavite preko svih mjera, ima i pod mosta, ima gorivo mnogo. Ja to sve pripremim, ma nije to nikak problem, kakvi? Ma kakvi čovječi, ma? To, ma. Sada ga potpališ samo, a? Pa samo potpališ, to je sve. Evo, staviš ovo i ovo će bort malo ubati, malo dobati, to je sve. Pa to je ovo sve. Pa ne treba tu mnogo, znaš, za jaja. Jer tu bila su mali potrebe, znaš. Za jaja, evo što je potrebe, da. Ma nema. Nešto nemaš, onda je sve teško, jel' tako? Tako je. Kad ti imaš u ruci, lako ćeš ti napraviti. Kaže, kako sam ja kada lijep pit napravio? Što se rekao, lijepo imao džepu. Jel' tako? Kada sam lijep pagašta, pošto se rekao, džepu imao. Mi se džepu imao napraviti i nju ukust imao. Tako je. Sam se rekao, neće nju nikad napraviti. Tako je. Učkala, nisam se nemaš napraviti kad ti nemaš, bolje. Ako imaš, što ćeš ti napraviti? Nije ošto naočeti, jel' tako? Napravo.
Još teško napraviti kad imaš sve... Ako nema, ne možeš napraviti. Ako nemaš, napraviš ništa, bo... Prije, plovi sa brašnom, ako imaš šaku brašna. Tako? Pa ako napraviti kad imaš u džepu. Znači ćeš napraviti kad nemaš ništa, bo, ok, znam. Ovo je meni glavu glavu. E, sad ćemo. Eto. Počinjemo, evo. Bravi, možda je ulazilo, znaš. To preko noći, znaš. Možda su bravi lazali, ovo kiselina, mravlja, desulna kiselina, A24. A možda su oni ulazili, pa, bolje je malo. To su vjerojatno mravi, znaš, po noći. Sve su tu i namjernice. Sve su namjernice. To ja koristim, normalno. Ba da. To koristim. Ovo je pseći, salame, ovo je moje. Pseći ja ne diram nikad, znaš. To sad njima kupim salame, to je njihovo. To ću ja sad njima podijeliti. I to ću snimiti. Snimi to, snimi to. Dobro. Majko, nek vidi, znaš. Transportu ne znači ništa, jel tako? Sve čista je kesa, ma ništa tu ne znači. Ne, neko se jedno... Ma ništa tu ne znači. Zvizlno, ništa mu ne smijete. Ma ništa, bolan, sad ću ja tu isti sve u... Ma ništa tu ne smijete, apsolutno malo. Ma to nije ništa, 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 znači ništa. Vidite kako se žuti. Sve domaći, najslaniji, najjači, najbolji. I nema domaćeg jajeta, nema ništa. Ništa polovna, ništa dharka. Koliko je to otučeš i žar? Neći takav bio, od 10. 10 jaja otučeš? Pa ja, pa šta ću? Fakat, čast. Ne moram odmah tu, mogu i odmah. Ako se jede, jedem, ako se ne jede. Razumiješ? Ja. Pa ne moram. Uđe sam 13. 13? On su pobacali, ja. Pa maj, se rastiko. Pobacali, naprijed za dva, za tri dana, znaš. Mi imate Rupičku, eto. Pobacaju, vidiš. Bisko mati. A oni bisko mati. Znat, vidiš. Evo, čista kesa, šta se fali ovo? Ništa. Čista je kesa, znači... Nemoš to nikad ništa ne raditi, znaš od čega. Jer sve tu stoji. Nije se nikad problematike, ma nema te problematike. Pa eto, tu je to. Sudi to mene briga. Bac. Pa što pa pa to sve. Malo soli. Hoćeš li stavljati još i žarko nešto unutra? Gdje luk? Je li luk, je li? Ja. Je li ga pomiješaš? Ne mora samo da se ispeče, nego samo da miriši. Da. A samo staviš onako... Pa mogu, a neka isto pipam. Znaš ti kakav pravi, znaš. Ali sad mora. Ja volim što je on više življiv, znaš zbog čega Darko? Da. Zbog zdravlja. Što je više življiv, to je bolje. Ako se više jesmo zagori, onda nije baš
nema toliki efekat, znaš, nema toliko lijepo. A vidiš ovo, kako ti, samo negdje neko miriši, samo ništa više eto. Mora me nego ubati, mora me. Evo vidiš, ovo je dobro bilo. A, onako tači ti njega iskrižaš unutra. Još tam. A najbolji, neki on živi, to još bolji, progutaš ga, on ima svoje dijesto u organizmu, sa klorom rečnom kiselinom, HCL, on ima svoje značenje. Opa, to je najbolje, vjerujem ti ime što te kaže. Nema tu bolesti. Nema tu bolesti, vjerujem ti što te kaže. Nema, bratu. Ovo je lijek, uvijek se tableta pravi. Pričao sam ti malo prije. Ovo je tableta, kakva tableta, ovo je tableta. Evo Luka, zbog toga, da bolje zaspim. Malo sam više bilo u nekog. Rekao, kao Jasko, sam čili. I čili, rekao, istavljam. Jasko voli to. Rekao, više. Bolje spavaš kad staviš. Bolje. I pročiti bolje. Pa gledaj, kako sam to zapio. To sam moram mirisati, da jebe mati, to sam miriši. On ne mora se on izveć. Samo da miriši. On je živ, zdraviji. On kad si izbržio, tako? Ma znam. Još zdraviji. A ta, malo ti aromu da za izveć. Aromu, pa ja pa... Onda gutaš, samo gutaš. Eto, dosta je. Dosta. E sad, jesam što bacio tam? Soli malo. Ne smije mnogo, znaš. Ne smije mnogo soli, pa ne da previše. Eto. To je to? To mora valjati. Ne biraš, uskade, nemoj jesti. Uskića. Znači, stavili smo bijeli luk. Bijeli luk. So i... O, jaja. Ništa nam više ne treba. Vitaminsko nisam ništa, pošto je paprike sve što. Pošto moram i baciti. Tele su da, bile kiži u pare. Taj pokvara, stavio bi paprike, ali eto bila kiša, pa nije biti ne baš. Uglavnom ja znam da je to dobro i kvalitetno i svašta. Eto, vidi kako gori. Kako gorička. Sad će to bi fino. Brat. Znači, tu ulje je najkvalitetnije. Je luk, jaja, dosta. Hoće se zapalit, neće, žar. Neće. Nisam previše brzo, znaš. Hoće sad tamo. To je to. Vrlo jednostavno, kad imaš gore, ovo imaš sve. Jedna gajbica i uradiš posao. Treba, jedna gajbica, ja. I gorko šir, na dlanu sve. Nemo. Jedna gajbica, tu će to sve. Ništa više ne treba. Gotovo je to. Ja. To je najvažnije gorivo.
Eto, eto, tu ti to. Eto. Eto, tu ti to. E, vidiš. Ko bi rekao da ima tu 10 jaja? Ulje, ja. Ko bi rekao, ja. Eto, pa dobro, malo smo da, ono, ko će dat neka sitnja krupnija. Ima 10. Čisti 10 to. Nije to mnogo, ma. Nije to mnogo, znaš. Vidiš. Ovdje piše. Ja. Dakle, ko? To je to. Ja sam još je, ja sam je puno znam da. Super. I kako biš na bijeluk? Dobro, evo. Od čim sam liznuo, dobro. Na bijeluk. Bijeluk je to. To ti mogu. Te bijeluk, to ti mogu. Evo, hljeb, evo sve. Prijatno ti bilo. Prijatno ti bilo, žarko. Hvala. U slast. Vidite prijatno, saki. Vidite prijatno, domaće, ja domaći. Kako smo napravi ti to, majko, drago? Bo sad čas pa sad, uvijek je tako. Ali uči smo im batili, sad kažem. Jebi i mater. Sad ne mogu batiti, sad će se pojesti. Ne mogu batiti. Kad napraviš, odmah pojedi. Jebi i mamu pitku. Odmah je vrlo na pojesto. Gdje baci? Moraš recimo, voliš li ti kuhana ja, skuhat jaje? Jedim. Pijem, pržim i kuhane jedim. Onda staviti ovako malo, kako sandvič, ono, kuhano jaje, jeli? Jo, sve se jedi. Pojest malo uvečer. Ma sve se jedi, ma sve se jedi. Ne uveći, ujutru. Kuhan, ne smije naoći, malo teško, znači to vadi. Da? Rekao da ne možeš da se krećeš, a najveće je malo potjeko, znaš. Nije prvišljivo. A može. Pa dobro, zalogaj dva, mislim. Ma ja, da. Ne ono previše, ma ja. Da utoliš vlad malo, ništa više. Da moraš popivit. Ma ja, više bijelo nek žuto, znaš, žuto je sirko. I kost, bilo ta. Da vidiš kako se opiniš tako. Vidiš? Milina. No. Jel, probaj. Ma, ne jem. Probaj. Pa vidiš, samo ti jedi. Kako biš je luk? Samo jedi. Tako miriši tamo. Eto, nije se on. No sad nije tu ni kuo, ni vario. A sad pustio miris da dobiješ ono i još je jače. Razvodnio. Da. Vidiš, nisam nikad tako probao na taj način. Ja sam ja. Probat ćemo ako da ja. Da se probaš pa iš. Ali. Znaš šta valja, brat. Koliko to znači. Evo, sad ćemo mi to da